Danas se nalazimo u centru sveta. Pariz je nesumnjivo, dame i gospode, u poslednjih 16 dana bio centar sveta. Upravo ovde, na mestu gde ceo svet okupi olimpijski plamen, kao svetlo sveta, kao misao mira i napretka, vere i sna, odlučili smo da podignemo našu srpsku kuću. Srpski narod u tom centru sveta na jednom mestu, u samo jednoj kući, želeo je da svim narodima otvoriti svoju dušu, raširiti ruke i primiti u zagrljaj sve dobronamerne ljude kao našu braću i naše sestre. I to je naša narodna filozofija, logika, to je naš mentalitet. Da imamo jednu svoju slobodnu i dobronamernu, prijateljsku i čestitu, poštenu kuću. U zajednici, naravno, svih naroda sveta. A ta naša kuća se zove Srbija. Za tu kuću mi smo vazda bili spremni dati sve. Za njenu čast i slobodu. Ali za ljubav i prijateljstvo sa svim ostalim narodima. Širina te duše i domašaj te filozofije veliki su i toliko da mogu da zagrle bukvalno ceo svet. I mi to danas ovde radimo. Bratski, ljudski i čestito grlimo sve one dobronamerne, istinoljubive i pravdoljubive. Svi su naši i Srbija je njihova kuća jednako kao i naša. Neko može pitati čemu sve to i zašto ovo radimo. Mi danas ovde želimo da predstavimo našu viziju Srbije. Imali su tu viziju naše preci. Mi samo treba da je sledimo i da ostvarimo njihove snove. Snove o ravnopravnosti i slobodi. Snove o tome da svojim radom možemo u fer uslovima da pobeđujemo kao narod i kao država. Ali da bi se to desilo, mora mnogo toga da se uradi. U kontekstu olimpijskih igara simbolički se može postaviti pitanje kako jedna mala brojčano gledana država može da iznedri jedan tim ili pojedince, taj sportski kolektiv i duh koji treba i može, i to svi naši navijači očekuju da donesu ova zlatna, srebrna ili bronzana odličija. O prvo i osnovno moramo jako mnogo da radimo i da treniramo, jer uspeh nikada ne dolazi sam po sebi. Drugo, moramo da verujemo da možemo, da zaboravimo na nepravde, sudijske i druge, da zaboravimo na težinu izazova u kojoj smo se uputili i upustili, već da verujemo da je normalno da stanemo na pobjedničko postolje. Treće, moramo kao manji u svim aspektima biti bolji od konkurencije. Ne samo u materijalno vidljivim i merljivim stvarima da stvaramo novu i veću vrednost, da budemo bogatiji, već u onim duhovnim, duševnim, nematerijalnim stvarima koje čuvaju naš koren i našu dušu. Moramo biti složni i ujedinjeni. Mora kolektiv da bude iznad svakog pojedinca i pojedinačnog interesa. Da budemo svi za jednog, jedan za svi, što bi rekao naš trener Kari Peščić. Mora da kuca jedno srce u grudima, da dišemo kao jedan. To je jedna i jedina formula naše pobede i sportske, i državne, i narodne. Danas, ovde na zatvaranju Srpske kuće u Parizu, želim da izrazim svoju duboku zahvalnost svim posetiocima, pre svega vama organizatorima, sportistima našim i umetnicima koji su učinili ovaj projekat izuzetno uspešan. Od svečanog otvaranja 27. jula, kada je kuću otvorio predsednik Republike Aleksandar Vučić, pa do danas, 11. avgusta, Srpsku kuću ili Srpska kuća je postala dom za više od 50.000 posetilaca iz celog sveta. Srpska kuća nije bila samo mesto na kojem se naša gostoljubljivost oslikavala u hranu i piću koje smo ugostili brojne goste i prijatelje. Ova kuća je bila mesto radosti, ali i tuge, mesto gde smo zajedno se radovali uspesima naših sportista i delili njihovu tugu kada rezultati nisu bili onakvi kako su pre svega oni želeli, ali svi zajedno. Ali sve to je život i to je pravi duh olimpizma. Važno je da smo imali svoju kuću i svoju porodicu u kojoj smo mogli uvek da se vratimo. Važno je da imamo Srbiju i Srpsku kuću, naše parče slobode u ovom velikom i uzburkanom svetu. U Srpskoj kući smo kroz bogat multimedijalni sadržaj, izložbe, koncerte, predstave, panel diskusije, ali i poslovni, turistički i ekspodan prikazali suštinu Srbije. Centralna umetnička instalacija, skulptura visoka 6,5 metara, koja simbolizuje drvo života, prikazala je naše duboke korene i težnju za blistavom budućnošću.
Zidovi paviljona bili su osvetljeni bojama i pokretima, inspirisani radovima Nadežde Petrović, dok su freske iz naših najpoznatijih manastira pozorište Paris-Villette, jedno od najstarijih u Parizu, pretvorile u svojevrsan hram. Hram kulture, umetnosti, tradicije, ali i nauke i inovacija, jer smo istorijske ličnosti poput Nikole Tesla i Milutina Milankovića oživali kroz napredne algoritme. Veliko hvala svima koji su radili na pripremi i realizaciji projekta Srpska kuća i što ste nas predstavili celom svetu onako kako dolikuje. Umetničkom timu na čelu sa Dušanom Jovovićem, Jard Bitom, ali i kompletan tim Vlade Republike Srbije, Privredne komore Srbije, ambasade Republike Srbije u Parizu, turističke organizacije Srbije kao naravno i Olimpijskog komiteta Srbije. Zaslužujete da im kažemo i da vam kažemo veliko hvala na podršci i napornom radu koji ste uložili da bi ovaj projekat bio uspešan. Vaš trud i predanost osigurali su da Srpska kuća postane simbol naše kulturnog, sportskog i naučnog nasleđa, ali i mesto naše slobode i duhovnog utemeljenja. Posebno želim da se zahvalim svim sportistima koji su nas predstavljali na ovim olimpijskim igrama. Ništa nas ne ujedinjuje kao njihovi uspesi. Srdačno pozdravljam svakog od njih i izražavam duboku zahvalnost za trud i borbenost koju su pokazali. Oni su zaista pravi ambasadori Srbije i ponos naše zemlje. Oni su inspiracija da nastavimo da pobeđujemo za Srbiju. Pozivam sve vas da i dalje pratite i podržavate i naše sportiste, i umetnike, i naučnike. I neka Srpska kuća bude simbol naših zajedničkih vrednosti i most ka boljoj budućnosti. Verujem da ćemo se uskoro ponovo okupiti u Beogradu na Expo 2027, gde ćemo nastaviti da predstavljamo Srbiju na najbolji mogući način. Na kraju, ili možda na početku, neko se može ponovo pitati zašto smo ovde i šta je cilj. I opet, setimo se u mislima naših predaka. Oni koji su, da se podsjetimo, Expo 1900. godine, baš ovde u Parizu, iskoristili da na srpskom paviljonu u obliku manastira Gračanice, površine od 500 metara kvadratnih, koji izradio Milan Kapetanović i francuski arhitekta Ambroise Baudry, prikažu srpsku hranu, vina, umetnost, kulturu, običaje, nošnje, pesme, igre, ali i mineralna i rudna bogatstva, nauku i naučna dostignuća. Jednom rečju, našu dušu prikažu ovdašnjem čitavom svetu. Da dovedu svet u Srbiju i Srbiju u svet. Radili su to i pevali stihove neprevaziđene lepote Dositeja Obradovića, koji u svojoj pesmi Vostani Srbije poručio: ti vozdigni tvoju carsku glavu gore, da te opet pozna zemlja i more. Pokaže svetu tvoje krasno lice, svetlo i veselo kao vid danice. Vostani Srbije, davno si zaspala, u mraku ležala, sada se probudi i Srblje vozbudi. Dragi prijatelji, mi ništa ovde ne zatvaramo. Mi otvaramo našu dušu i gradimo našu Srbiju za večnost i za ceo svet. Srbija je ovde pobedila. Neka živi naša probuđena, večno i prelepa majka Srbija, koju ste vi ovde predstavili na dostojanstven način. Hvala svima i živela Srbija!